da Beograd ovako izgleda danas. A kakve se predstave pripremaju u Zemunu u okviru scene Carte Blanche, ali i šire? Volimo da vas obaveštavamo i to redovno u gradskom programu. Ovoga puta predstava Šampioni koja će 29. imati svoje prvo premijerno izvođenje. Probe u toku, vrlo dinamično. Dosta rade, spremaju upravo dakle glumci ovoga grada, a sa mnom u studiju danas Marko Stepanović i Petar Mihajlović. Dobrodošli. Hvala, bolje te našli. Hvala što ste došli, pravo sa probe, hvala što ste izdvojili vreme, ali dogovorili smo pa nekako da morali smo da vas malo ukrademo sa probe. Dobro, izvinite se tamo, kome treba. Ne, uspeli smo da završimo i probu s obzirom da smo Pera i ja odlučili da sebi napravimo pakao od života tako što ćemo biti i producenti cele ove predstave. Tako da sem onoga što moramo da radimo na sceni, radimo i sve ovo što ide van scene i onda naravno sve u sekund završavamo, ali eto, uspeli smo da izguramo ceo progon danas i da dođemo kod tebe. Tako je, i nadam se da ćemo završiti sve na vreme. Znači, premijera je 29. marta u 20 časova u pozorištu Carte Blanche u Zemunu. To je jedan nov prostor suštinski. Ovo je druga sezona u kom taj prostor funkcioniše i zaživeo je, što je dobro. Ja gledam sada, recimo, Carte Blanche ima nekih preko 20 naslova mesečno, što je odlično, ali u nekim institucionalnim pozorištima nema toliko predstava mesečno. Igraju zaista razne predstave, razni poznati beogradski glumci i nadam se da će i za Carte Blanche ovo biti jedan iskorak još, jer nekako prvi put u tom pozorištu petoro glumaca, velika scenografija, najveća podela do sad. Nadam se da će pružiti jedan nov kvalitet tom prostoru ova naša predstava. I sad je nekako više obaveza na vama, ali kažu kolege koji su takođe ušli u producentske vode, bilo da je u pitanju pozorište ili film, s druge strane, dakle, da je to nekako i lakše, jel? Ne oslanjate se toliko na druge ljude, na sebe, ali sad obimniji posao, ili ne? Ima. Ja se oslanjam na Peru i Pera se oslanja na mene. Dobro, dakle, dvojac. To su te oslanjanja. Pa da, znaš kako, s jedne strane, zaista je prenaporno da se radi ili jedno ili drugo, to bi moglo da se podnese, ali sad iz tih nekih tehničkih operativnih stvari koje mi svaki dan moramo da radimo od najsitnijih delova, rekvizite do scenografije, sad posle svega toga ti treba dođeš na probu, a gluma je izuzetno teška u svakom smislu te reči, i mentalno i fizički, i potrebna je velika koncentracija i zaista treba čovjek da bude spreman za svaku probu. Nas dvojice ulećemo na te probe, izlećemo dok drugi ljudi imaju vremena da čitaju tekst, prođu neke scene, nazvojice u tom nekom ludilu, ali dogovaramo, tako je. Ali opet, s druge strane, to što smo se odlučili na taj korak već dugo vremena, se nazvojice, pošto smo zajedno bili na klasi, dogovaramo da uradimo neki projekat zajedno, ne postoji ta mogućnost da uradite predstavu kakvu vi želite ukoliko ne uzmete sve sami da uradite. Da. I nas dvojice smo to bukvalno shvatili. Stvarno smo uzeli. Jeste, imamo sreću da je komad dobar. Mi zaista stojimo iza toga i mislimo da je komad dobar. Napisao ga je Ivan Velisavljević. Po motivima komada Jasona Millera Dead Championship Season, koji je napisan američki komad 72. godine. Jason Miller, koji inače bio i glumac, je za taj komad, to je za taj tekst, dobio Pulitzerovu nagradu. Snimljena su dva hollywoodska filma 82. godine sa Martin Sheenom i Robert Mitchumom, odličan hollywoodski film. 99. čini mi se još jedan TV film, Dead Championship Season, čak je igran u Beogradu polovinom 70-ih, 75-te negde, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Igrao se vrlo uspešno jedno 10-ta godina. Sa Mišom Janketićem. Ne znam li Miša, znam da je Lane Gutović bio Pljaka i tako dalje. Ta sezona takmičenja, tako se zvao tada u tom prevodu. I sada, ono što smo mi promenili, tad se igrao u originalu, ono što smo mi promenili, što je zanimljivo, to je da je komad, kako mi to kažemo, posrbljen. Znači, prebačen je u Srbiju danas, više to nije
pošto kod nas u odnosu na Ameriku sve stiže sa jedno 30 godina zakašnjenja. Najmanje, da, pa i ta demokratija. Komad je sada se odigrava u jednom gradu u Srbiji, koji je nebitno koji je, 2016. ili 2017. Tako je, 2017. Tako da je to sad Srbija danas. Likovi su prepoznatljivi i ono što mi mislimo da je najveći kvalitet ovog komada, i zato i nismo definisali tačno koji je grad u pitanju, što sve te likove koji se tu pojavljuju možete naći u svakom gradu u Srbiji, ne samo u Srbiji, nego i u okruženju i tako dalje. Dakle, poistovećivanje sa likovima vrlo poznato. Tako je. Da. Evo, kolega Prljeta je igrao dugo u Somborskom pozorištu, pa ga je to malo podsjetilo na Sombor. Ja sam rodom iz Loznice, pa me podsjetilo na Loznicu. Ko još igra sa vama? Rekli ste Petoro. Evo, sad ću vam reći znači, Petoro glumaca, iako je, kao kako se to kaže, muški komad, ili je pet muškaraca, komad je vrlo zanimljiv da ga vidi i ženska publika. Baš zato, i to je super, da pozovemo kao žene da pozovu i da povedu svoje momke i muževe na predstavu. Zanimljivo je da vide kako grupa muškaraca, kada je sama, razgovara o svojim brakovima, o svojim ženama i tako dalje. S te strane je to vrlo zanimljivo. Igraju, znači, nas petoro, to je Milan Caci Mihajlović, Miljan Prljeta, Branko Janković, Marko Stepanović i ja, komad je režirao Marko Misirača i pisac je Ivan Belisavljević, to je to što je bitno da pomenemo, da ne zaboravimo. 29. je premijera u Beogradu na sceni Carte Blanche, a u Nišu već naredni dan igranje. To je dva dana zapravo posle toga, znači 1. aprila, sreda 29. je Zemun, beogradska premijera u Zemunu, a 1. aprila u Nišu, to je s razlogom napravljeno, dakle to neće biti repriza, nego premijera. Niška premijera, mi smo je tako nazvali zbog lepih veza koje mi imamo sa tim gradom i puno prijatelja koje imamo tamo. Igraćemo u kulturnom centru ili bioskopu Kupina, Nišlije sad to znaju, to je jedan novo moderan prostor koji je naš drugar Branko Krsmanović reorganizovao i pokušava napraviti nešto slično Mixer House-u ovde, tako da Nišlije dolaze tamo i imaju ta neka kulturna dešavanja koja su sjajna, izložbe, predstave, koncerti, bioskopske projekcije, i onda smo se dogovorili, zahvaljujući City Radio koji je emiter mentalnog razgibavanja, da napravimo i tamo premijeru. I to vidiš kako se po sve mrežama u koncertu svojim rukama. Tako da 1. aprila u subotu na svetski dan šale. Nije april ili, stvarno ćemo igrati u Nišu u 8 uveče, tako da karte su u prodaji i u Carte Blanche-u. U Carte Blanche-u ima još malo karata, za Niš ima još, tako da ako ovo, naravno, jako je ovo beogradska televizija, beogradska emisija, ali znam da vas gledaju. Ali ima prostora još da ljudi koji žele da vide ovu predstavu i kupe karte i u Carte Blanche-u. Tako je. Sve do premijere, ali tako? Tako je, da. Ima i karata, tako da, a bit će i repriza 18. aprila. Repriza je 18. aprila, druga repriza je 5. maja u Carte Blanche-u i već sad mogu da se kupuju karte i za te predstave. Bolje neki isplaniraju oni unapred nego posle da bude nije bilo karta. Imamo još jedno gostovanje, imamo zakazano u Krupnju, to je 29. aprila, tako da eto, to je to za sad, pa idemo dalje. Nije loše za početak, dobro. Naša ideja je, s obzirom da smo ti rekli da taj, mislimo gde god budemo igrali da će to ljudi prepoznati, naša ideja da zaista uzduž i popreko pređemo i Srbiju i Republiku Srpsku Federaciju, Bosnu, Hrvatsku, znači i napolje da bi naši ljudi to mogli da vide, jer stvarno verujemo da će se ljudi koji to budu gledali reći, aha, pa znam, ovakvi likovi postoje i u mom kraju i lepo se prepliču politika, prijateljstvo, sport. Izađu sa boljom energijom svakako nego što su došli. Pa da, mi tu postavljamo razna neka pitanja. Ali malo se i zapitaju da je nešto promenu u svom životu. To je ključ. Priča je o tome da se stari prijatelji i stari drugari okupljaju jednom godišnje, proslavljajući svoju titulu košarkaških prvaka neke juniorske lige Srbije, jednom godišnje se skupljaju. E sada tu isplivaju razni njihovi odnosi, razne priče iz prošlosti i sadašnjosti. Možda je dosta. Jedan je gradonačelnik, jedan je biznismen glavni u mestu, idu izbori, tako da sve je slično onome što živi. Da, namestilo se da 7 dana, evo da se komad dešava 7 dana pred početka izborne kampanje. A mi stvarno nismo hteli da to bude sad u ovo vreme,
Sve što je još plus da bude tako. Pa, ali eto, život izgleda... Ali kad se desilo, nismo imali ništa protiv. Nismo imali ništa protiv, tako je. Tako da. Dobro, dobro. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala što ste došli evo da pozovemo, dakle, i beogradsku publiku, ali i goste Beograda. I, dakle, takođe ljude u Nišu da dođu i da se osete kao šampioni. To bi bilo dobro. To bi bilo tako baš je, dobro. To bi bilo dobro. Ja ću, evo, na samom kraju iskoristiti opet priliku da ti se zahvalim. Ti si ne samo na moj saradnik i već i prijatelj dugo i ovaj, stvarno svaki put i ti, tvoja televizija i tvoja ekipa podržite ove neke projekte i medijske i ove neke umetničke i zahvalan sam ti. Tu smo da pomažemo jedni drugima, bez toga ništa. Hvala puno, još jednu Hvala i puno sreće na premijeri. Hvala i vidimo se, nadamo se da ćeš doći. Obavezno. Hvala. Nastavljamo uz našu odgovornost, odnosno dakle, kako se ponašamo na ulicama Beograda, gde bacamo otpatke, a nakon toga predstavljamo još jedan beogradski film. Ulica i park, to je tvoja dnevna soba ili terasa. Školsko dvorište, to je tvoja radna soba. Reka, to je voda koju piješ iz česme u svojoj kuhinji. Ako ne bacaš đubre na tepih u svojoj dnevnoj sobi, zašto to činiš kada izađeš na ulicu? Ovaj grad, ova zemlja, naša planeta, to je jedini dom koji imamo. Ne prljaj ga, nemaš izgovor. Šta ćemo? Pa, brat, nek ostane ovdje, nek spava u kolima, je. Ajde, ajde! Mare, brate. E, Mare, Mare, dajmo ga malo po testosteronu. Dobra riba, dobra kola, napadni je pogledom malo, to okej. Pa, kad ti zvezda jebi ga, brate. Jeste spremni? Fuck you, man. I'm gonna fuck you. Kako će ti po ovoj pičku, ja? Ljudi mi napravi paru. Do you think that Sergey guys yes. are very sexy? You think I'm sexy? Ti si glumac, da? Pa ono, da, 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 glumi. Samo daljinski po ceo dan. Po ceo dan. Hoćeš kod mene? Ja sam jebote, bra. Aj, Srbija, brate. Usetio, brate. Ovo neće nikada. Rekao sam da probaš, ne da popiš. Dobar ti je stan, čo? A, čekam, brate.